Ovo su pevači koji kupuju preglede. Ovo je video sličan onom prošlom. U suštini, slična je stvar. Radim sa oko 15 pevača, što naših i malo stranih. Sada ću vam reći zašto ovo nije pogrešno. Pošto postoji ista priča kao i za YouTubere. Znači, pogrešno je da se kupuju pregledi, lažeš svoju publiku, ovo ono. I vama ću na to reći da prekinete da živite u zabludi. Ne, apsolutno ne. Zašto se ovo radi? Pre svega na početku, kada krenete da radite muziku, niko za vas neće da zna. I sada, šta je fora? Vi ćete da ubacite na vašu pesmu nekih 100, 200, 300 hiljada pregleda i sada će vaš video da izađe na feedu nekome i taj će da vidi, opa, ova pesma ima dosta pregleda, ajde da pogledam šta je. I sada ako ste vi dobri u tome što radite, ako ste dobar pevač, muzičar, šta već, i vaša pesma dobra, tom nekom će da se svidi, taj neko će da šeruje. Međutim, ako vidi na feedu da ima manje pregleda, ne znam, 100, 200 pregleda, pa veća šansa da će uđe u taj video ako vidi da ima dosta pregleda. Ako vidi da je to trending, razumeš. Druga stvar je, kada ti muzičari pogađaju tezge, dosta poslodavaca, dosta vlasnika kafića, klubova, ulazi i gleda koliko njihove pesme imaju pregleda i to sve. Čisto da provere njihov ovaj social proof, to jest njihovu popularnost. Da li opravdavaju tu cijenu koju traže. I odmah automatski, ako imaju dosta pregleda, izgledaju popularno na YouTube-u, moći će više da naplate tu svoju tezgu. Što je skroz okej stvar. Evo recimo ja sada da krenem da se bavim muzikom, isto bih uradio. Znači, napravio bih neku pesmu, onda bih nabacio preglede na nju i onda sa tim početnim boostom bih dobio još pregleda. Ako to valja, ako se to sviđa slušalicama, to će da se šeruje i najverovatnije će otići viral. A koji to pevači kod nas kupuju preglede? Pa ista priča kao i za YouTuber. Ja svoje klijente neću da razotkrivam, znači da vaša majka dođe kod mene i da me pita da li ste kupili preglede kod mene, reći ću da niste. Ali realna stvar je da svi to rade. Čak se može desiti da tipa i producent ubaci preglede na pesmu tog pevača, a da on ni ne zna. I nema ničega pogrešnog u tome. Svako danas može da krene da se bavi muzikom, naravno, samo ako zna to da radi. Jer ovi pregledi koje budete ubacivali preko mene, ili preko nekog od mojih kolega, vam neće značiti ništa ako nemate dobar sadržaj, dobru muziku, da bi to nastavilo dalje da raste.